Gospodine Petroviću, gledam ove treninge i razmišljam, uvijek je nekako lakše napraviti atmosferu i posle pobede. To u vašem slučaju nije problem, međutim postoje drugi problemi i uočavam i sada da ponovo nema Vladislava Stanisavljevića, pa ću naravno početi od toga. Pa mislim, ko je gledao utakmicu u subotu, videlo se da on jednostavno nije ni spreman, niti je ta povreda zalečena kako treba. On je malo stisnuo zube, pomogao nam je koliko je mogao i mislim da će na tome da se završi, bar za sad, s obzirom na to da u principu, kažem, neke stvari smo rešili, neki rezultati nam idu u prilog i jednostavno vidjet ćemo kako se izvijeti situacija nadalje, da li će nam biti potrebno za utakmicu sa Vojvodinom, a ovu utakmicu sigurno neće igrati. Pa ćemo da vidimo kako se završi. Ima tu ozbiljnu povredu, povreda je veoma bolna i jednostavno nema svrhe, nego nemoguće ga je na kraju krajeva koristiti. Ono što je u subotu bilo je neke maksimum, a to stvarno nije baš ličilo puno na Stanisavljevića, kako znamo. Ali je pomogao? Sigurno je pomogao i normalno on je momak koji je deo ekipe, koji diše zajedno sa ekipom. Ove godine je bio još naš možda najbolji igrač. Jednostavno nije hteo tu utakmicu da propusti, bilo nam je bitna, odradio svoj deo posla, a do dalje ćemo vidjeti. Kakva je liga, govori činjenica, vi idete u nedelju u Inđiju, oni ispadaju iz lige, a čuje se, ja sam čuo i posljednje informacije, da se radi o veoma dobrom timu, vi znate mnogo više. Pa mi smo se generalno i ovde namučili sa njima, u jednoj neizvesnoj završnici smo dobili utakmicu, ekipa koja u principu nam ne leži, ekipa koja ništa manje nije kvalitetna od svih ovih ekipa koje se bore trenutno za opstanak. Siguran sam, imali su taj pek sa par nesrećnih rezultata i možda malo neiskusnija i zbog toga su tu gde jesu. Ali ekipa koja je sigurno igra da bi ovu ligu završila onako pod oliku jednom pravom timu, istovremeno se spremaju već za sledeću sezonu. Ima tamo puno prijatelja i u klubu i oko kluba, sve se spremaju za sledeću sezonu da se vrate nazad. Idemo potpuno rasterećeni, kažem opet sa malo skraćenim rosterom, ali nadamo se da možemo da im pružimo dobar otpor i nadamo se da možemo da iznenadimo u svakom slučaju. Ukoliko se desi da izgubimo, opet kažem, imamo te utakmice dve još kod kuće i ono u Čačku, gde ćemo sa možda jednom pobedom do kraja obezbediti sigurno opstanak. Upravo to, ta matematika je u ovom trenutku baš egzaktna, dakle ova pobeda je mnogo značila. Šta do kraja, kako planiramo, kako razmišljamo? Pa u nekoj varijanti možda nam i ne treba ni jedna do kraja. Dobar rezultat je poraz Mladosti Zemuna u prošlom kolu od Spartaka. Oni sad imaju dve pobjede manje od nas i loši međusobni skor. Znači, u prostom računicom, ako oni dobiju sve četiri do kraja, mi moramo da dobijemo dve, ali ja mislim da oni ne mogu da dobiju više od dve utakmice do kraja, tako da kažem i da nekako dobiju tri, nama je dosta jedno, znači da budemo bolje plasirani od njih. Pošto su ove tri ekipe, da kažem, praktično ispale iz lige. Znači četiri ispada? Četiri ispada, definitivno. Jedino možda bude manje ako budu neke organizacije kasnije, neke fuzije, nekih timova. A to u Srbiji nije nemoć? A fuzije nekih timova, već se pominju fuzije dve Vojvodine, pa da Kragujevac se seli u Zrenjanin, pa onda ne znam ja već šta se možda se desi do kraja, ali više od četiri sigurno ne.